Kakav je ovo u stvari koncert i ko je smislio? Pa, organizovalo je odeljenje 4.1 i mi smo to pripremili u čast profesorke engleskog, koja je stvarno bila definitivno najbolji profesor za nas u toku ovog školovanja. A zbog čega? Pa zato što nas je i nagradila i zato što nas je i sve vreme podržavala i slušala i često je slušala i naše kritike i naše negodovanje i što se tiče njenog rada i sve i onda smo se, evo to je profesorka o kojoj vam pričam. Evo ovo, dobro veče, uopšte nije bilo namešteno. Upravo čujemo da je koncert u vašu čast. Kako se vi osjećate večeras? Uzbuđena sam. Prosto ne mogu da poverujem da prave koncert u moju čast. Eto, samo to bih rekla. Kakav je to bio vaš odnos sa 4.1 sa učenicima? Pitajte njih. Ne znam. Da li znate šta vas očekuje večeras? Ne znam i baš sam uzbuđena. Uzbuđena sam zaista. Evo, saznaćemo za koji minut. Evo, možeš da nam otkriješ, da profesorka ne čuje, šta ćete da izvedete na ovom koncertu? Pa, mi smo mislili, pošto je on uvek za nas pričala da smo talentovano odeljenje, mislili smo malo da pokažemo koliki to talent imamo. Pevaćemo, igraćemo, neki će svirati, bit će tri vrste plesa i nekoliko pesama, uglavnom na engleskom, i bit će tri pesme u stvari na srpskom jeziku. To u stvari sve ima veze sa engleskim? Pa uglavnom ima veze sa engleskim, pošto nas je on uvek i posticala i uvek nas je, ne znam, govarala da razvijemo te svoje talente i sad da joj pokažemo koliko nam je stalo do nje. Posle priredbe profesorka Aleksandra Pavlović, vidno uzbuđena, zahvalila se odeljenju 4.1 za predivni performans koji su pripremili i dodala da će slika njihovog odeljenja, kao i prelepi buket dobijen na poklon od njih, uvek krasiti zeleni kabinet, gde su 4 godine proveli otkrivajući čari i lepotu učenja engleskog jezika. Lepi, pametni, kreativni, sposobni, zanimljivi. Takvo je 4.1. Bravo za vas, buduće studente. Ostanite takvi, nikada vas neću zaboraviti. Dođite tu da dođete.